Interesuje me šta se desilo. Bilo je pitanje iz vašeg sela, da li je sve izmireno što se svinja tiče, da li su ostali dužni. Pa je onda baš tih dana i Dražena Tončić preduzela mere i stigle se uplate. Međutim, oni su rekli da će, ako se sve to smiri, da dozvole da se nastave se svinja čuvaju. Šta se desilo? Za sad se ništa ne dešava. Znači, sem što se vrši ta isplata za svinje, drugo ništa, niti se neko, niti nama neko daje informacije, niti ništa. Mi smo, imamo inicijativu da pokrenemo to, da vidimo kad misle da popustuju mere. Jer zabrana zvanično je na godinu dana. Dobro, ali kod vas je situacija? Ali, situacija je kod nas, da mi nismo imali afričku kugu svinja, niti ništa. Znači, kod nas je rađeno preventivno. Izbijene su svinje i to je to. Pošto se kuga nije ni tad pojavila, nismo imali, niti se ova tri meseca pojavila. Pa nas čisto zanima da li smo mi u mogućnosti, da li možemo da počnemo da čuvamo svinje. Da. Znate, ljudi pitaju, dolaze, pitaju. Nema, to direktno utiče i na finansijske mogućnosti. Ljudi ovako su u problemu. Bila je ova pandemija, nisu mogli da rade, kasnilo se u mnogim stvarima. Mnogi ljudi bi se vratili tome. Da čuvaju svinje. Pa, slušajte, svako gleda da proizvede hranu za sebe. To je ono što pričaju sad kroz celu pandemiju, što su pričali na sve ove državne televizije, da ljudi mora se vrate da sami sebi obezbeđuju hranu, da ne budu baš zavisni samo od kupovine. Drugo što bi to što proizvedemo je daleko kvalitetnije nego što dođe sa farme. Upravo tako. To znači mi ne forsiramo, hrani se lagano i to je to. E sad, tu se javlja problem, ja to sam odmah pričao još u februar mesec. Kukuruz. Ljudi jesu sad posejali kukuruz. Ali šta da rade sa najprošlogodišnji kukuruz koji im je ostao? A on je upravo posejan za svinje za ovu godinu, da se očuvaju. Da i sad hrana propada. I sad čeka, jedu miševi kukuruz i to je to. Ljudi su uzimali piliti sad ćurke, ćurani, ali to je sve, znate ko, to je malo u odnosu na kad se čuvaju svinje. Da. Drugo, problem je sa krmače, na naš, konkretno na kružni put, par gazdinstva, ne par, dosta njih su imali dosta dobar priplod. Znači, dosta dobre ove nazimice, kako ih zovu. Sad je sve da vidimo da i opština može da pomogne da ljudi dođu do kvalitetne prasulje, znate, da ne uzimaju sad prase, pa da ga čuvaju naredni 5-6-7 meseca dok dođe da bude krmač. Da. Znači, neko taj problem mora da se rešava.